straight from the top of my dome. Stvarno veliko zadovoljstvo da otvorim ovu manifestaciju i ovo su stvarno dva sjajna momka koji su toliko osobno priželjkivalo da oni nastupaju ovde i sve što ovde rade, što je stvarno jedan veliki stand-up i nešto što je sjajno. I eto, želim da vas pozdravim i da kažem, pošto svi u ovoj familiji stvarno imaju demenciju i to nije smešno i to je izražen oblik Alzheimera. Molim vas jedan aplauz za Alzheimer kao bolest! Hvala. Da. Ovako, kako sam rekao, mene su najavljivali kao gosta iznenađenja i verujem da vam je iznenađenje, vi nemate pojma ko sam ja, ali verovatno znate ko su ova divna dva sjajna momka. Znači, hvaljenje moram da čitam sa lista. Znači, prvi momak je vaš cenjeni vaš prijatelj, emotivni drug Marija. Da, možete da kad god kaže Marija da se čuje ovaj zvuk. Marija! Dobro, dakle, to je znači prvi momak, znači vaš instruktor, vaš cenjeni instruktor. I molim jedan aplauz za Savina, molim vas još jedan. Drugi momak je Stavo. Ko je taj? Ko je to? To je maksimum, možete gledati sve. Ne, šalim se, on je, znači, evo, samo da kažem da on trenutno nema emotivnog druga, ali ga traži, tako da ako neko raspoložen, svi popiju dve vodke, posle toga znam šta radi. I da njega doživljavaju kao najšarmantnijeg bosanca svih vremena. Znači, on je začetnik novih pravaca i pristupa salsi i u Bosni. I gura sad svoj vidno pijani stil koji možete vidjeti svakog utroka ovde i pleni svojom pojavom. Dobro, to je to ono što sam ja, mislim, ne sam odgovorila u suštini da je veoma drago što je počelo biti na salsi, kako znam mnogo dragih ljudi i kako želi da nastavi da igra. I tako da svima ovo preporučujem da nastavite da igrate, ovo je fenomenalno, moja želja da ja se bavim naravno nečim, kao što je salsa. Tako da žela bih prvo sada da najavim dva stand-up, nema na tome. Moje je bilo samo gotovo na tome gleda, posle mene sve bude bolje. Hvala se. Hvala se da sam to dakle, Stefan, instruktor salse. Može žena duplo? Može, doći ću, baš mi se biti. I uzem ja vodka, šeps, vodka, džus, vodka, borovnica. I vodka, da, i krenem sve to. I u nekog doba, 12 i 15, 20, sviče, titali svima, ne vidim ja noviš. Ne vidim ništa, prijatelju. Priđem, kako se zoveš? Nina. Čim se završao na A, znači da je žensko, okej? Krenemo mi tu, ono. Stavljaju me pamet da pođe. Krenemo mi tu, svašta nešto, da, i u neko dobro, naravno, ja ispustim dušu na terasi, pola 1, 15 do 1, po vratiću, sve živo, užas, sine garsonjera, više nije bilo, i prilazim sad ta devojka, duše nisam znao ni kako ona izgleda, to što stvarno nisam vidio, pa da, i druga moja iza prilazi, i meni si dobro, ja ne mogu da izgovorim, ja šta je, je li dobro, ja je super, kaže, pa možda je zbog gripa. Ja si, on je to priča sutra, ja sam, mene je bilo sramota, da, je opisao neki broj 17 para, pa da živi u Belgiji, da, u Australiji, u Sidneju živi, da sam zvao 100 dinara po sekundi. Moram ga
posjetim sad gdje nastavljam, pošto sam zaboravio šanci. I pođe sve te ciljne žurke i sad treba normalne. Da izlazimo već sa starijom, ako 4 godina, mi smo frajali to sa polji, ono košuljica, dole fajmerke. Izađemo mi na žurku, one promoterke što prodaju one koktelčiće, one provetama. Slučkali brefi do mesta sam unutra, početite celo, samo 700 dinara za tebe. Za tebe zato što si caka. A je ono prije, da? Treba lična karta, imamo 18, sve, da, sve, nema veze, super, može. Uzem ja ono, popijem, nije prošlo 5 minuta, presek. A na tim žurkama, tim 18-im, WC ide. Ide, džakuzi možemo unutra. Znaš, sve, dolazim ja do WC-a, znaš, pogledam šta ću, ulazim ja unutra, nema brave. Naravno da nema brave. Unisex WC, ulazi ženski i muški. Dolazim do WC šolje, nema daske. Daska popišana, usrana, sve pored usrano. Dole poplavica, ko zna šta je radio. Zidovi. Da su ljudi ulazili pijani, ne znaš, ne znam kako to funkcioniše, znaš, da, bukvalno, sve onako izgledano. I ja dolazim, rekao, nemaš gdje, moraš ovdje, gotovo, gotovo. Spustam se ja, skidam, ulazim ja uvijek. 1, 2, šta bi radio? Pa što radiš čučije go? A pravilan čučen ti je kada jajima dovatiš pol. Dok je pravilan čučen. Ne znaju oni. Oni ne znaju, ne razumiju se ono jaja. Mislim, razumiju, ali na. I sad mi to treba neku priču, rekao šta radim sve, pričamo odavde, ono visi, meni je ladno, razumiješ ono stomak. Ja se usput nisam ni znao. Nisam ni snimio. Okrećem se ja, sve čisto, čist WC, onaj brefi do mesta, znaš, ono sve prebrisano, sve isto, i dasku stavili na WC, sve fino, znaš, topla voda pušta iz WC-a, sve bolje tu stoji, sjajno. Kažem ja baš ima sa smisla, pa ja rečem čistim ovdje, ja nisam ovdje, znaš, a mi prvom bio da kažem da čistim, nego da sam srao. I sad neka vraća se ja izlazim na ona i ovaj moj kao šta je stomak, ma jo, kao, riba. Kao, ajde uđi, čist je WC, možemo sve, užno. I sad, posle nekog vremena, stvarno se desi ko večeras, naprimjer, ja sam imao tremu prvog nastupa, verovali ili nije, jesam, zvekao sam tamo kako kila, i kad imaš tremu pa ti onako naš super, sve naš katastrofa ovdje, neki odvratan osjećaj. Muda se skupe, uđu unutra, ja ih tražim, F117 muza. F117 sam muda, ko za vreme? Nema ih knjigu. Nema čučne, pa nema. Ja vas i ona tu živi njene pored, a niko nije bili samo ono prepodne, dok su njeli na poslu, posle podne ništa. I ono bilo već posle podne. Ja rekao šta ću, nemam gdje, moram tu, šta ću, nema nazad, razumeš ono gotovo, da izađem, da uđem, gotovo, sve. Bude prokišnjava, skoro. I mi tu kod nje, prižim se ja, kucam na vrata, jesi tu, jesam, ja onako u trku, znam gdje je WC, već u likarcu upadam, pa ono, sreća, radost, zimlja, milina, sve volim, sve mi je lepo, otrujem se, oni po meni raspali WC-u. WC šolja tamo. WC šolja tamo. Ne, ovo, ja sjedim iznad kope sa vešom. Znaš? Čave i Keva nisu više nosili tu košulju i tako. Nema, sve je to kroz prok, mislim, kroz naš. I uglavnom nije ni bilo ništa toga da sam ja nešto ukrenio, kaže ona, kaže ukrenio si stvarno. Ne, stvarno si ukrenio stvarno, nema ništa toga. Ja već gotovo. I nakon toga, naravno, izgledi su mi na još žurak. I sad prema reći se vraćali, a moj druga voj da krade, ima ih tu ovi kudovci, mogu li ih pozdravim ako su tu, ako nisu otišli, da bi se smorili. Bravo, dete, nisi ti skuda, ali sve jedno svaka čast, aplauz.
zgradu i sad zgradu ne šotove, one čašice, znaš, i stavio ono džep i sve je bio taksi, sve ono šotove, smrsko, sve živo. Pravi se on švenker za nekom djevojkom ispred bio duo, znaš, kupunu preskalicu, ne vidi šta kupuje, znaš, šta ima, šta radiš, šta ima večeras. I naravno, kako stavio ruku u džep, rasprebali cijelo ruku, sve trpalo, katastrofa, rođan u kući, spavamo u istom krevetu, tako. I ubio nešto to neki organ, nešto je ubio na nekrivari i dolazi ujutru, prva cijel krevet, katastrofa, užas. Dolazi baba, vidi to, dođe dole, a ona mama gleda na krevetu, neka žuta. Robina dole preji, kaže baba, gore je neka izgubila nevinost. Rekao, baba ne sjedi bre, šta ti je bre čovječe, niža smo bre, nas dvojica sami. I još nije to što je, ne, ali ono, nije to što se mislilo, ali, znaš, bilo je blizu, to zna, ne sjećam se. Živjeli svima, živjeli da. Kraki je rođendan. Drugara je rođendan i moram ispričati jednu foru za evo, Kraka je tu, ovo je nešto tu. Moram ispričati jednu foru, nisam zapisao neki drugi, nego mogu da se sjeti pa moram se zamijeniti. Zapisao ja foru za nešto drugo, za Kraku. Jedno večer vraćamo se isto samo sa drugi, baš ove iste ovdje, nema vozač. Kraka pozadi, ne, Kraka sutra će ja pozadi. I sad Nemanja ja živimo 100 metara jedno drugo. I dođu mi, a Kraka jasno zna da živi Nemanja. Znači, na tač, Nemanja je tu, ja sam ovdje i to je to. I mi dođemo do Nemanje, skoro skrenemo levo za mene. Nemanja naravno, pošto si padiču momak poduši daje. I po Vanovom brdu se vozi 45 minuta u krug. Psuje mene, gdje živiš ti sine, bolja si u Barajevu. Katastrofa, Kraka pored ono sedi, bleji. Isto brate, znam se čini da je stavi neke priče žive. Ono, vrtimo se u moje kuće 15 puta, ja mašem kuće, to znaš on laje, kaže, ovo tvoje kuće, mašem bez veze, znaš onako, i prođem mi to par puta, posle 45 minuta, iskreno, stvarno iskreno, ovo je istinka priča, dođemo mi do mene i kaže Nemanja, pote ti živiš u 45 minuta, ostavio mi mene, do Nemanje 20 sekundi, 15 sekundi do Nemanje. Kraka ništa, važi Nemanja, stvarno ne stavim gdje živi, brate, 50 minuta do njega, znaš, ovdje on kući tu ostavio kola, ništa ne izvanio, danas ne znam, ali prvi put je čuo zapravo da se ovo desilo. Možete to, Evo da se vratio mi na ove fore što sam ja spremio. Da, na Kenje, ne, za Kenje stvarno, ne znam da li ima neko problem s tim, znači, ne možda vjeruješ, bukvalno, znaš, kao, može sve super večeras, najbitnije je da pre žurke ne radiš noge. Znači, najbitnija stvar, baš ono što je tamo radiš noge, hoće ovog položaju, da stoji si na ovom pridi, ne može se skoncentriše ni na što, znaš, trese se sve živo, još kad zaboraviš papir pa koristiš od ove garderobe, one papiriće, znaš. Nemoj to. One stare lične karte su bile mnogo bolje, ti njih uzmeš, pa znaš, kartonski, znaš, ove nove, moraš po špatkom, ne možeš, štednja, znaš. Kaže, kako se zoveš? Kako ti bre ovo usana lična karta? Zato što to je nova. Ovo su sranje. Ovo su teško sranje. I sad idem se po tim žurkama, tako dalje, ja sam stvarno imam, vidio sam mnogi broj žena na tim žurkama i kad god se pusti neka, bilo koja pesma, dalje ne, dalje salsa, dalje techno, dalje šta god, razumeš, sve imaju isti korak, istu informaciju, ista koreografija, sve isto, znaš, krene ceca, ne, pa mi se javlja drugarica, neću da bude površina, znaš, uglavnom ja taj, ja mi rozumem na badača, znaš, na nabata, znaš, ja da uvijača, znaš,
Znači, ona se spušta do dole, pa se penje gore, pa se spušta, pa se penje. Ona zna da nema ritma, ona badača napadaš. Ne, i ne, znaš, to je sve u ritmu, znaš, ona dođe na salsu i to. Ova druga. Znaš, ona se spušta, znaš, liči to na nešto, ali nije to to. Da imaš onaj grupnjak, uzmu telefon, pozovu drugaricu koja nije tu, nego u Švedskoj, otišla da studira. Jaj, slušaj na njih 25 da može oko telefona. Znaš, jao, naša pesma, jao, a ja sam španjskom pored, uzimam ID. Nije, ovo, bez jezanja, da. Imate i one, najbolje su i one svadbarske, one slavske, proslave svadbarske, znaš ono, šta god, ona ima tu fanketu, moram ovo da sklonim, da se neko priznao, šta god, ovo je jako lepo, pošto mikrofon ovaj ne radimo, da? Uzmi ovo, da, ide. Ako vidiš nekog, znaš onda da daj glavu, znaš. Sad je naš kao, super smo, ja igram na slavama, na svadbama. Ja ne igram samo u klubu. I te... Može. Htio sam još nešto, ono prekino plus. Pa liči na moj. Arine, kvalitet. Da, Arine. I sad, ima tu, naravno, imitirao bi žene sa salsa. Mogu sa salse mogu, to je očno, ali žene sa salse to je jako prenaš. Ja kad sam došao na salsu, on je prezivan drugar koji je tu već godinama bio i kaže, slušaj, brate, ti imaš salsu, imaš, nemoj svaku da ti vezaš. Znaš, možda pasti, ima tu, znaš, nisam ne sve baš svoje. Šta lupaš, bre, nas četvorica u grupe njih 30. Znaš, ali tih 30, da, nisu sve baš. I sad oni tu na priču kako je on tu prišao devojci i tako dalje, nešto se oni tu momaju. I na žutim pričama nema čudiramo. Se igraju oni, a njega nešto katastrofa kad ulati u isto stomak na šadana varijanta. Kažu na čudiramo ponovo. Izvini, stvarno, nešto sam umoran. Čekaj samo da uzmem koktel, jedan da operem WC, da? I... Kažu ona... Jebo si me, a ne voliš me! Znaš što bilo? Ovdje mi svirao pesmu s njom i to... Volim drugu! Jo, da? Imaš ti... Ja sam mislio da su stokeri na salsi, znaš, naravno, svi su mi super ovdje. Nisu to neki frajer. Oni stoje iza, svaka slika, njih dve stoje tu, slikaju se sve sresni, znaš, ovo je prvom kadru, on iza. Da, stoji iza, sad je bud. Čekaj, tačno da kreneš kući. Ja moram i ja na bas, na koji? Na svaki. Krene s tobom, ono, izađe napolje. Kako se ti zoveš? Pa ne znam kako, ja sam Srđan, ja sam otišla. Da, nemaš šaka, znaš, to ti je, ne možeš da veruješ, užas. I sad, meni on ispričao tu priču za devojke, sad šta ću ja, znaš, ne mogu da mi treba, ali mogu momke, večeras su tu svi sebi jedno. Nažalost, ovo su neki internet šale, ali u svakom slučaju, prva imitacija je naravno momak koji je samo mišao na slavu što je vozio Juga, a Toyotu, Peđa, može ne. E sad, Peđa ima svoj sjajni stil gdje
gde izvrti devojku 75 puta, baca se ludo jer to niko ne može se njega. I sad ide to sa njom, znaš? Oni koji znaju znače. Akrobacije, čurnice, pogledaj, a ruke preko glave, ono. Užasno. Sjajno, mogu, čekaj samo da ne mogu, malo mi neke. Čiro, to je to. Znaš, čekaj, ispone poraz. To je to. Jednog dana prodaj. Drugi, naravno, Boki Đumić, ako tu je Boki Đumić. Sve full, sve ekstra kad god igra, znaš, sve su to neki pokreti, neke ludice, ali reggaeton je najjači, krene reggaeton, pesma, pusti reggaeton cecu. Imaju za čufru, molim vas. Imaju za čufru, standardni korak, to moram ponoviti. Moram da pravim čufa, baš škola svakom baš. I ne za kraj će Stale dodati jednu imitaciju, ali ja ću pre toga dodati i naravno Vladimirovu. Ajmo, Vladimir, Ceca. 20% klatne, može Ceca, ajmo! Može! Inače, tražimo mi prostor i sve to živo, i kažem ja Vladimiru, treba nam prostor što da radimo, naš hoćemo prostor i da žurimo za to sve, da kažem na vrhu. Kažemo, pa nešto ne, kaže, bratu, mali se u neku stranku, razumeš, moramo nešto da zatim to. Pa brati, ja sam već u pupsu. Vladimir moj, mladoliki sa 70 godine. Svi imamo u porodici neko koji je ono hipokondra i to, svako, 100%, dobro, imate silu. Bar nekad imamo sve. 100%. Evo, brak, slučaj, tumor na mozgu. Eto, on je umro zapravo. On je zapravo, znaš da doći kući sa treće žurke, ono unutra mašina katastrofa. Ja, nije mi dobro, šta ti je naš... Niko ništa. Ja umirem prozir koji kući, ono, bled, nikakav, kada su niko ništa. Sutradan on ima nabrano šortu, da bude još gore, pobijeci, iz bodune, nož svoju ovdje. Kažem, alo, pa nož mi, bre, nije mi dobro, ne? Pa uzmi namaži nešto na to. Uzmi mi pokretu, sve. Namaži na to neko dobro, sve. A nož? Peri, nemoj da ostaneš prvi na sudove, rekao sam ti 15 puta, ne? Ostaneš prvi na sudove. Maksimalno je zainteresovan za kanal, a tu je ona druga strana, znaš, ideš kućom, zapeteš se, zagrćeš se, jesi dobro? Zove popa! Ono, svaki se zove pogrebno je ispod dolazi crni stilo, znaš, ono, forenje kao odlazite sa stilom. Znaš, katastrofa, ja rekao, ono bre, šta ti je dobro za nedostace, šta ti... Ja, umireš 100%. Dobro, jedi, ono, 100%. I to je sve.
moj stav. Ja sam Stale, neki me znaju, to je dva dvojica. I ona i ti me znate. Prvo želim da se zahvalim Savinu i Mladenu, pošto je zbog njih većina ljudi otišla. Tako da se ja neću blamirati pred mnogo ljudi. Drugo, reći da samo da nisam baš svojom voljom ovdje, ali svi ste šerovali, pa ono nisam imao izbora. Pušer Proklet je čak kakovo sajt Vlade Srbije, da to kačio bana, da to je ti gledati. Evo ga Borko Stefanović samo ovako Srbije. A dobro, to sam ja radio zato što sam prijatelj s ovim mamlazom ovdje, što je nastupao i mislio sam da nikad neće završiti jebote Bog gorski vijenac. Ele, svi znate Savina, ja ću malo iskoristiti ovo ovdje na bini da njega popujem pred njegovim učenicima. Neke prljavštine da iznese. Svi znate Savina, on je sjajan dečko. Pasionirani salser. Ali, možda za ovih, koliko se znamo, 12 godina sam. Ukreni se. Sajme. Tako si još srednje škole koga. Znate da on ima problema sa nervoznim stomakom? Zato su mu sve fore sranje, ove što ispričali. Počet ćemo se da govorimo o tomu. Sad ja ne mogu kao on da vam ponudim sniženje na članarinu ili ovo, kako isto zovete danas? Za Sauskaje, Kovnise, Doci, Europska unija, Vučić u pederu i ne znam šta god, ono je katastrofa. Ej, izvinjavam se svima iz SNS, Mislim sve da kažem. Nema problema. Ako ovaj nastup bude kraći nego što je trebalo, znate sad zbog čega je. Akadobija. Pazi, mene je teško iznervirati. Teško me iznervirati. Zato što volim da popijem pa ono kao ovdje kure za sve većinu vremena. Ali dešavalo se toga srednje škole, on dođe kod mene kući pa pikamo fudbal na Soniju po cijel dan i sad tovari me kao magare cijel dan, vodi, pobeđuje me 5 partija za redom i sad, ajde, gubim ja, problem gubim. Izgubio sam mnogo više. Zira se. Ali šta vam radi, toga se opet gleda. Stale, pogledaj, molim te, gledaj, koliko si imao komova? 4, 0, ja, 4, ko sam što gleda? A, ne vidim, čekaj da pričam televizor. Sad, ja volim moju majku, ali ona ima tendenciju da me pred ortacima proziva i tako da me učini da se što gore osjećam. Ne mislim gore kao da misli zlo, nego jednostavno ono da me ukanali. I u sljedećem trenutku tu je moja majka sa mojom sestrom i kao Savine, vada nekom fone, kao Savina, tu me već bude kraj, Savine, kreći ti bas za 2 minuta, dozvoli da je napolje. Ja mislim da si ti možda jedini čovjek koga sam izbacio iz kuće. Nisam si jedini, a bio mi je guca kući, to je vrlo. Da, uglavnom. Sad, on je neke pričao priče kako on kao krenuo da pije, kao on je pio nešto na nekoj žurci, nešto. Na žurci, jedan pije. Stvarno najbolje. Uglavnom... Ovo je zbog para. Dobar je dečko, bio još i bolji prije nego što počeo da pije. To treba da znate. Sad malo nisi baš još tako. Naime, Savin je prvi put popio na maturskoj ekskurziji, mislim nije prvi put popio, prvi put smo ga odradili maksimalno na maturskoj ekskurziji. Zadnja večer ekskurzije, žurka, mi se svi upicanjili maksimalno. Znate kako to ide, bili ste maturska ekskurzija. I krenuli, košuljice su tu, Savin, majica, sako, idemo odjelo.
I pazi, dobro se držao tokom prva 2 piva od 5 evra, komad, 0,33. Ali već treće je bilo u fazonu, ja sam u fazonu pio treće pivo, stajne, drži mi pivo. Stavim. Okrećem se samim sa našom direktorkom Bosnom. Sad, ne bi to bilo zgorega da naša direktorka Bosa liči na ženu. Žena ima 130 kila i liči na ribu, ona riba balon. Znači, evo da vam predočim na što liči Bosa. Bosa je vozila tada golfa keca, bez prednjih sedišta i ulazila je kroz njepe. Znači, izgledalo je kao da se srodila s tim golfom. Žut golf, ona plava, brate, isto sve. Ja se okrenem, naime, okrenem se, ja vidim Savina, a Savina davde, gledam, Bosa je, Bosa je. Imaš petlicu iz vladanja, ne moraš više dolazi u školu. Strašno je šta alkohol uradi ljudskim bićima. A posebno što radi ženama. Poznam ja devojku jednu. Točno Bosa, šta je? Mora li nemaš prostik, ovdje manjemu makom. Izvinite, žene. Žene! Who runs the world? Mute. Poznam ja devojku i sad opisujemo se i ona meni mrtva ladna posle nekog vremena kaže šta ti misliš o grupnjacima? Što sad ja, glupo mi, znaš, ono iako ne mogu da kažem da sam vidio mnogo žena golih, ali sad, mislim, bilo mi bez veze, sad ja govorim kao nezainteresno sve. Pa mislim, možemo se nađemo, ja ću pozvati par ortaka, ti pozavi par ortakinja, vidimo se, ono, još ona, a ne, mene žene ne zanimaju. To su samo muškarci. Pa rekao, koliko si bilo odjedno? Kaže, rekord mi je 11 za sat i po vremena. Kaže, da li te to šokira? Pa rekao, ne, rekao, da sam došao ja i 10 koji ja završili bi za 22 minuta. I to sa praznim hodom. Joj. Ovo je prvo biti dobro fora. Eto prvo. Ne, ja sam stvarno dobar ljubavnik. Ne, pre svega skroman. Sam. Dođi posle praviš. Ja sam trebao da budem inženjer. Evo, zna i Sekulić, on je isto trebao da budem inženjer. Trebao sam budem inženjer, ali nisam mogao da prihvatim da je ovo manje od 10 cm. To je zezano. Hvala. Momci razumiju veći problem, znaju. Pa žene loše parkiraju jer smo ih mi uverili da je ovo 20 cm. Zato loše parkiraju. Jedna me devojka pokušala da me zadovolji oralno i posle par trenutaka ja pogledam, šta radiš tu? Nešto mi zapalo između zuba. Znate što, sigurno nije bilo do mene, nego ona bila previše krupna i imala je preveliki razmak između zuba. Ajde, molim. Jer znate, ne bi ja to mislio, nego postoji stara kineska poslovica to. Ona kaže sad, teško je sad prevesti to da bi se ceo smisao, znaš, ali u bukvalnom prevodu znači nema malih penisa, nego samo krupnih žena sa velike razlike među zuba.
bilo kako bilo, moja iskustva sa ženama nisu baš najbolja. Ili fali ne daska, nego čitava perija, ona im fali žena. Ili pokušavaju da nubiju, sad, ko je bio na Ohridu ove godine, može ga sumeri. Ako hoće da sumeri, nek krene sljedeće godine na Ohrid, pa će vidjeti. Samo 150 € po osobi i 6300 povratna karta. Ne, moj sponsor nije Ohrid. Uglavnom, na Ohridu mi sad playimo Saša Žurka. Playimo tu Poznanki ja. Znači, instruktorka, super fitnessa, ono, vrate, ludilo. I ona priča samo, ona pristojno priča samo. Ja sam čekam kad će da iskoči ovaj falinga neka, samo ništa nije u redu s njom kad priča samo. Kao da se nađemo na piću, nađemo se vi na piću. E sad, ona, ne znam sad, da ima ovdje Herbalife sektaša. E pa ona je jedna od onih glavnih Herbalife sektaša. Oni kao što prodaju ova sranja, kao smršat ćete za 7 dana i izgubit ćete netliju dana i to razvoj. I nađemo se mi ona kao, ne, nećemo piti te sranje, kafe, to, koji imam ja čaj za tebe. Rekao, ne može da bude gore od ovoga svega što sam sam u sebe za ove godine. Kaže, ne, ovaj čaj je vrhunski, kaže, on će ti dati energiju koja će ti trebati za kasnije. Rekao, za kasnije, ja. Daj mi duplu dozu odmah za mutika. Daj, što pola bočice, sipaj tu vrlo. Svi ponadili čaj, popijem ja taj čaj. Rastanemo se mi posle pola sata. Ja idem ka hotelu, meni srce lupa, ono, 140 otkuća, rekao, jebote, ali mi se sviđa ova devojka. Možda ona ta jebote Bog, ona je ta. Posle sat i pol, srce 180 otkuća, rekao, vrate, ovo je majka moje dece, Bog te jebo, ovo nije normalno. On je ostavio utisak na mene, upuno sam mnogo žena. A ne, ali ovo je ostavio utisak, ono, maks. I sve to bilo tako simpatično, ja sam vedao da sam ja zaljubljen, ošće sam na pirići i to sve, dok nisam došao u predinfarktno stanje. Evo. Sam im otišao već bio po popa, džomla po sveću, a pušer doneo, brate, doneo katalog ovih manastira na Ohridu, onih 365, što ima da izaberem gde će me sahrati. Ali zvukog se nekako, mislim, ova dvojica već, Boki i Šone su počeli da plaću, kao ja, ne, kako ćemo bez našeg vodiča kroz život. Ja nam je pokazao sve što znamo. Ali zupa se izgos. Jedin je bio stvoren pušer, jer ima procenat od pokretnog društva i od toga. Ne, pušer sa pušerom, znači bilo gde. Pušer zna sva najbolja mesta. Kao, ljudi, kao, snimio sam neki restoran na Ohridu, izgleda kao da okej. Stvarno izgleda okej. Kao, novi je, mislim, možda da probamo, nisam bio tamo, kao možda probamo. Mi dolazimo u restoran, nama lik na vratima, gdje si ti pušer, kao? Kaže, je li dalje važi za tebe besplatno i 15% od ovoga što i majmuni pojedu što stovu? Pušer svugdje ima veze, pušer sve zna. Ne, ja sam njima rekao, ako bude strani, ja se napijem što ima smešnije od jedna bosanca na sceni.